Ciao. Dules klek, bok tjelek. Nešto ćemo reći o ljudima, kako oni skrenu sa puta, sa dobrog puta, psihičkog i fizičkog zdravlja. Nisi se nešto pripremio, ali moram, nešto ću reći. Pa, mora nešto da ih vodi prema dobro. Znači, mora, uvek kao govorim, hoćeš, nećeš, znači, prvo ide uvek od želje da dobro razmišljamo pošteno, smo iskreni, da tražimo istinu. Neku. I onda, tražeći tu istinu, dolazimo do dobrih stvari. Istinu o nekom zdravlju radimo tražeći, krećući se u pokretu i dođemo do osjećaja nekog zdravlja. Znači, mi moramo imati neki osjećaj, da bi stvorili neki osjećaj, znači moramo da ulazimo u suštinu, da tražimo suštinu problema, da želimo stvarno da smo stvore. A kada ulazimo nešto, znači i od malena, znači mora kao da mi izgradimo svest, da mi to želimo. Znači mnoge deca ne žele, neće da idu da uče, neće da idu da se bave sportom, neće, i onda one ostaju uskraćena. Znači ti čim nećeš, to ti ne saznaješ nešto i budeš uskraćen. I posle ti to fali, znaš. Ne možeš, samo nešto slušaš, ovako slušaš. Oni pričaju ljudi, pričaju ovo. Na televiziji, ovako, onako, tamo, na bilo gde, gde si. I sad ono, ne znaš šta, ne znaš gde. Znači, mora malo da uđeš, da se baviš. I znači, bilo šta da radiš, treba da ideš na to da saznaš o tome. Saznaš, da uđeš u suštinu. I to je posle, dođe do rešenja vašeg nekog problema, ako je problem loše neko naše poznavanje i saznanje. I onda mi, znači, loše stvari nas interaju, loše stvari tražimo, a zadovoljava se nečim prolaznim, nečim bez veze, nečim što nam je kao, ne znam, na dohvat ruke, ne znam, lako. Zadovoljava se nekim ukusom. Nije to što će neko nešto da začini, da zabiberi, da je to suština toga. Znači, kad tražimo neku psihu, mora značimo šta tražimo. Znači, a svi znamo šta je kao dobro. Pa ono, pa da budeš fin, pa da ovo, pa da nisi nervozan. A kako? I onda one ljudi, pa kako da nisi nervozan, sad moramo da radim vamo, moram da odem tamo, moram brinem o deci, moram ovo. I onda, šta, kako? I onda sam u haosu i dođem kući, šta? Onda kao, znaš, nisam ovo, nisam ono dobro, znaš, uzimam neko alkohol, neko cigarete, neko i kafu, neku tableticu, znaš, i onda kad prećemo i na fizičke stvari, boli me ova stvar, boli me ona stvar, boli, a šta si radio? Samo si radio neki posao, nisi, a nisi ušao u suštinu. Da bi nešto sam sebi izgradio, znači moraš da odeš negde u stranu i kažeš sad vežbam za svoje telo. Znači, da osvestim jedan deo tela, drugi deo tela, treći, četvrti, znači da malo vežbam. I ja sad osjećam ovaj deo, ovaj ručni zglob. Znači, ja vidim gde je. Znači, vidim njegovo stanje. Stanje ovih mišića. Dok ja to ispitujem, njegovo stanje, ja ujedno i treniram. Znači, jedno da ponovimo.
Dok vi nešto radite, nešto se bavite, vidno i trenirate, čitate knjigu, čitate neke, obično nešto čitajte poučnije, ne samo kao neki roman, ovo, ko je koga ubio, ko je kome podmetno ovo nešto, ko je s njim kao u nekoj ljubavnoj vezi, jeste to na nekoj psihičkoj bazi, socijalnom, dolazite do toga. Ali uvek imate onu suštinu. Znači nešto. Čovek, psiha, kakav, svi znamo, da bude miran, staložen, da ono. A kako doći do toga? A morate doći pod jedan, ono, želeti to. Znači, kad nešto izgovarate ružne reči, nema izgovaranja. Izgovarate psovke, nema, kažete neću da izgovaram psovke. Neću da vičem, neću da se raspravljam s ljudima, hoću da imam miran glas, da imam miran ton. Znači idete od jedne do druge sitnice, do druge stvari, kako ću ja u ponašanju. Ne slušam druge ljude, nešto kao, uvek mi nekako pažnja rasejana, šta da radim? Pa koncentriši se. Pokušaj da slušaš. Bilo koga, pa neki i neko na televiziji priča. Najbolje ako je neko nešto pametan. Da li priča o zdravlju, nema veze nekad, o ekonomiji. O nekim odnosima ljudi. I onda neko se bavi ovim nekim poslom i o svom poslu i nailazi na te neke probleme. Pokušajte to da shvatite lepo mirno. Znači šta je hteo taj čovek da kaže? Ti neki odnosi, ono ne znam. Šta je tu greška? I tako, znači mi smo svoji, imamo sve okolo što se događa, sve drugi ljudi, ovo ono. Znači ono se događa oko nas, mi gledamo, pratimo i ovo ono. Da vidimo šta se događa. Ali to kakvi su oni, kako su drugi ljudi, u principu vi to shvatate okolo, ali vi izgrađujete sebe unutar. I ako vam je kao neko dao neki dobar savjet, vi pokušate, ako stvarno shvatate da je to dobar savjet, da nešto da vama bude dobro. Ali mora dobro da shvatite šta je to dobro. A mi većinom ono znamo, nego kako i ne dođemo. Zato što ne radimo na tome, ne radimo stalno, ne radimo konstantno. Znači svaki dan, svaki sat, svakih 10 minuta. Znači ja sam miran, ja sam staložen, ako neki čovek dođe, ja ga lepo pogledam, aha, osmotrim ga, smivim ga, psihologija. On je u nekom stanju. On ima neki način ponašanja, način govora. Znači, on se nije izgradio, nije radio na sebi to. Ima neke uzrečice, ima neke psovke. To što on psuje, to mene ne zanima. Mogu da mu kažem nešto na neke načine. Ja vidim da na neki način ga pita šta ti tražiš, šta želiš. On kaže, ja bi ovo, znate ovo. A zašto ti ideš tamo? Šta tamo tebi, ako vi mislite možda tamo neće nešto da mu bude dobro. Samo ga pitajte, zašto on ide tamo? Šta je njemu cilj? Šta on hoće da, jer on misli da će da mu bude bolje ako ode tamo. Pitajte njega, nek vam kaže. Znači vi ne kao njega nešto da napravite. Pitajte zašto ideš tamo. Tako dalje. Znači morate stalno, svakodnevno, stalno da radite na sebi. Znači kako ono psihički, tako i fizički. A već kad nešto radite ono psihički,
vi onda odredite nešto fizički. Na primer, sad ja sedim i onda namestim dobar stav. S nekim razgovaram nešto psihički. Ovo ono, ja nemam neki napor, ali već ujedno i neka vežba napravim stav. Da imam stav sedenja, onda mi čuva kičmu, čuva. Bolje mi radi srce, bolje mi radi krvotok, cirkulacija, a to je najglavnije. I miran sam, slušam osobu. Posle, kada odemo nešto drugo, radimo na fizičkoj vazi, opet uključujemo našu psihu. Znači, moramo to razumemo. Uvek smo svesni, znamo šta radimo, gde idemo, zašto idemo, povežemo stvari, dodredimo pet stvari od jedan put, redosled stvari koji nešto radimo. Znači, zato nam služi mozak, da mi to sve posložimo i da, znači, radimo na fizičko, idemo na neko vežbanje fizičko, ali uključimo i mozak, radimo mozak, radimo neku vežbu. Radi, znači, povezujemo mozak sa telom, naši nervi, znači ja da bi nešto zgrčio, da bi napravio, da bi napravio, ja imam samo naređenje, moja ruka ne radi sama. Ako ona počne sama da radi ovako, vi mene vidite da ja radim ovako. I pitate me, duva sklek. Dok si ti pričao nam ovaj video, ti si radio sve vreme ovom rukom. Znači, ako sam ja to radio namerno, radi kao neke vežbe, znači ova vežba, ako nemate ništa drugo, sedite. Znači, možete ovo da radite. Možete nešto ovde, nogu, sad ja držim ispruženo i ojačavam noga, sačičke sedi. Znači, malo ovo, malo ono i vežba. Posle kad odete negde u šumu, neki poligon, a ono, odvežba će da nešto drugo. Znači, uključite mozak, nervi. Ne sme da vam bude nervozno telo, tako kad povezujete, kad uključite mozak, kad se koncentrišete i odradite jedan pokret, odradite drugi pokret, odradite treći pokret. Znači, idemo disanje, usmerite svest i uradite pokret. I disanje, ritam disanja, ritam pogleda, pokreta, svest, koncentri se na to što radite i odradite, idete, idete. I nema. Znači, da tražite osjećaj, ne koliko sam ja 10 puta, 20 puta, nego tražite pumpanje, pulsiranje, da osetite osjećaj tela. Znači, onaj grč, opuštenost, neki grč, opuštenost, grč, da opusti. Znači, to da tražite osjećaj, ne da li ću ja 10 puta, 20 puta, nego radite neki pokret i tražite, unesete se. Da imate feeling, da imate osjećaj pokreta. To, a ne da li sam ja sad napravio 1000 koraka ili 2000, znači vi odvojite taj neki pola sata, sat, dva sata, tri sata, neko, i stalno malo trčite, malo vežbice, malo istezanja, ali stalno feeling, osjećaj, feeling, osjećaj, feeling. Stalno gledate, pratite situaciju, šta vi razmišljate, dobro razmišljate pamet. Šta je korisno, nekorisno. Znači, uvek razmislite, glavno je da ste vi mirni, da ste koncentrisani. Pazite šta radite, šta pričate, čemu razmišljate, sve je bitno. I uživate, bit će vam dobro, pokriti lek, dodosk lek, pratite i dalje. Biće nama dobro.